Ja sam hteo da pitam, pošto niko od nas ovde trenutno nema cigarete, danas je već sreda, nismo bili u kupovini 10 dana već. Ja sam hteo da pitam kao vođa, eto ispred kolektiva, da postoji mogućnost da ja nešto uradim, ja ću kao vođa da se žrtvujem na bilo koji način i da dam sav novac od budžeta koji sam dobio ili šta god. Eto, čisto do sutra, ako sutra idemo u kupovinu, ako postoji mogućnost da nam se ubaci par paklica cigareta, jer stvarno niko nema ni jednu cigaretu i vladaju velike tenzije po kući, ljudi su nervozni, da ne bi došlo do nekih incidenata ili bilo čega, ja bih zamolio, eto, ako postoji mogućnost da se ubaci, eto, 4-5 paklica pa ćemo mi izdeliti međusobno, ja ću ih platiti ili ću raditi neki zadatak, šta god, samo da nam se to što pre ubaci. Neki predlog. Sve mogu da uradim, kao i za Mikija kad je bilo ono za strip. Ja sve mogu da uradim, osim da pričam neke tračeve i tako to, jer ja stvarno to ne znam. Bale, daću ti vremena. Smisli nešto što će nas zadiviti. Dobro, okej. Pa me ti zoni za neko vreme, ja ću doći. Kada budeš smislio, ti dođi. Nadam se da neću spavati. Okej, požurit ću, hvala drvom.